Nema veze gde sediš, nema veze s kim sediš, nema veze šta jedeš, nema veze šta, nema veze ovo, nema veze ono, nema veze s kim ćeš da živiš. Slušaj, brate, ti ćeš za kratko vreme sa takvom filozofijom nema veze i sam postati bez veze. Znate, silne sam godine ja proveo kada sam jurio ko mušica bez glave, blejao po ranđerovačkim kafićima, potrošio vreme, pare nisam mogao ni da potrošim, nisam ih ni imao, sića neka baka. I to me držalo sve, dok mi nije dunulo u glavu da ukapiram o čemu se radi. Ono što sam ukapirao je sljedeće: sve je bato u vezi. Gdje sediš, s kim piješ kafu, s kim ulaziš u vezu, s kim pređeš, sve ima veze. Ja to radim već 34 godine. Tako sam i naučio 6 stranih jezika, tako sam i shvatio da se energija prenosi, ima veze i neko ti crpi energiju, a neko ti daje. Kad to sve posložiš, onda si u vezi i onda ti se neće desiti da zoveš telefonom nekoga, a da nema veze. Zašto? Pa ti si se, bato, povezao i to na vreme.